Godinama unazad usluge taksi vozila u Valjevu su među najpovoljnijim u Srbiji. I pored toga, taksisti uspešno opstaju, a jedan od dokaza toga je i proslava 10 godina postojanja taksi udruženja Kula iz Valjeva. Uspešnost poslovanja i zadovoljstvo jubilejom naglasio je Dragan Gavrilović, predsednik ovog udruženja, koji u svom sastavu ima oko 50 vozača. Delimo sudbinu naših sugrađana. Možda je cena zaista preniska, mi to najbolje znamo s obzirom da smo sa vozilima na nivou od pre par godina zadnjih, kada smo kupovali, kada smo navali vozni park, međutim, trudimo se na svaki mogući način da izađemo i u susret putnicima, a isto tako da egzistiramo koliko možemo. Kad to kažemo egzistiramo, da pokrijemo one elementarne troškove, ali se samim tim odražava neki drugi. Dosta je kolega u zaostatku sa porezima, baš iz tog razloga, svi mi to znamo šta je u datom momentu preče, da li je porodica, da li je obaveze prema državi. Koliko god da znamo da treba izvršavati obaveze prema državi, u datom momentu teže preteže. Morate priznati da bi se i vi isto odlučili za tako nešto. Ovom prilikom Gavrilović je naveo i problem da većina vozača ostalih udruženja ne ispunjavaju zakonske obaveze prema državi. U Kuli to nije slučaj, što je još jedan razlog uspešnog poslovanja. Situacija je jako loša, reći vam zbog čega. Dosta taksista pod jako sumnjivim okolnostima rade, sa nekim sumnjivim ugovorima, sa sumnjivog kvaliteta njegovih vožnji. Kula opstaje baš iz tog razloga, dobro ste rekli kako opstaje, opstaje iz tog razloga, zato što je sastavljena od pravih profesionalnica koji su dojuče vozili kamione, autobuse, kojima ništa nije teško, koji imaju možda najbolju, možda je to prepotentno, ali budite sigurni, to je priča po gradu, najbolju klijentelu imaju, jer imaju najbolji sastav ljudi, sasvim jedan korektan vozni park i onda zahvaljujući tome opstaje. Inače, jako teško bi se opstalo. Što se tiče svakodnevnog rada sa putnicima, predsednik ovog udruženja podvlači da sa mušterijama nije lako raditi, ali taksisti po svaku cenu žele da im omoguće što prijatniju vožnju. Želite da izađete u susret putnicima, ne želite da izgubite stranku, mnogo što šta morate da progutate. Znate šta, nije meni baš tako nizgodno u ovim godinama izlaziti u susret nerealnim zahtevima, neke, neću da kažem, dobra su deca, ali imate trenutaka kad oni sad, neću da kažem zbog čega, se ponašaju tako kako se ponašaju i sad svi vi to morate da istrpite, da ga povezete i da ga odvezete, što je jako bitno, ja to stalno podvlačim, da ga odvezete, ja sam tog putnika primio da ga odvezem na datu relaciju i datu destinaciju. I umeđu vremenu da trpi njegove zahteve, da to u vidu, stani mi ovde da kupim telefon, video nekog druga da se pozdravi i tako dalje. Da, nakon proslave godišnjice ovog udruženja, članovi Kule su odlučili da pomognu onkološkom odjeljenju Valjevske bolnice kojem su poklonili televizor.